Ja sam stari vojnik Lacković Miroslav iz bataljona vojne policije specijalne namene Kobre. Učesnik sam i pobednik vojnog višeboja 2017. na prvenstvu generalštaba. Višeboj se sastoji iz pet disciplina. Iz gađanja automatskom puškom, prelaženja poligona pešadijskih prepreka, bacanja bombe u cilj i u dalj, plivanja i krosa na 4000 metara. Sve discipline su jako zahtevne, ali uz fizičke predispozicije i malo vežbe, svako može da bude dobar višebojac.